Medicinski stručnjaci upozoravaju da smo na pragu novog epidemijskog talasa. Ovo što se sada dešava jeste lepo, vratili smo se normalnom životu, ali bojim se da ako hitno ne krenemo da se vakcinišemo u što većem broju, neće biti dobro i to vrlo brzo, za 3 do 4 nedelje. Naučna saznanja i naučni dokazi dokazuju da preostala još osetljiva populacija. Za dostizanje kolektivnog imuniteta neophodno je da 80% građana bude vakcinisano. U Pirotskom okrugu je taj procenat blizu 50. Prioritet za vakcinaciju na početku masovne imunizacije bili su zdravstveni radnici. Međutim, mnogi još uvek nisu primili vakcinu, iako bi oni trebalo da podstaknu druge da to učine. Zdravstveni radnici koji su radili u COVID-u i koji su videli umiranje od COVID-a i sve patnje pacijenata su vakcinisani u mnogo, mnogo većem broju u odnosu na one koji su bili van COVID-a. Tako da u mojoj službi je procenat vakcinacije, mislim da je preko 90%, možda znam jednu ili dve osobe da se nisu vakcinisale iz medicinskih razloga. Mi smo previše mali da bi osporavali efikasnost i bezbednost vakcina na osnovu poluistina sa interneta. Dr. Bojkić je bio u medicinskom timu zaduženom za najteže pacijente obolele od COVID-19 u Pirotu, Nišu i Batajnici. Klinička slika teških pacijenata je strava. To je jedna potpuna nemoć, jedno polusvesno stanje, jedna žeđ za vazduhom, vi bi disali ili ne možete. Među hospitalizovanim ovog proleća bili su i 31-godišnji Marko i 41-godišnji Milorad iz Pirota. Nekih 11-12 dana sam imao temperaturu oko 40. Posle drugog snimanja su ustanovili da imam obostranu upalu pluća, ostavili su me na odeljenju u bolnici. Tek posle 3 do 4 dana terapijom gore koju su mi uveli su uspeli da spuštaju temperaturu polako. U bolnici sam proveo nekih 6 dana i moje iskustvo je neko da kažem da sam se stvarno osjećao i uplašeno. Završio sam takođe u bolnici gde mi je ustanovljeno, pored blage obostrane upale pluća, što i nije tako bilo strašno, miokarditis, odnosno upala srčanog mišića i povećan rad srca. 3-4 dana sam takođe bio, odnosno 4 dana sam bio takođe pod terapijom i nadzorom lekara. Sve je to stabilizovano, jesam i dalje pod terapijom. Trenutno na lečenju u Pirotskoj opštoj bolnici nema obolelih od COVID-19.